Pa evo, doveli smo vas da vidite šta je prirodna katastrofa i šta se dogodi u sekundi, u nekoliko minuta. Sad tu ljudi rad, pokusi, doslovno za čas šta god smo posadili. Smo stavili graha, zelja, luka, češnjaka, sve uništeno do kraja. Postaviti kolika je šteta? Samo kod vas? Samo kod nas. Pa ne znam. Ne bi uopće razmišljala na takav način, jer puno toga je uloženo, što zaštite, što gnojiva, što... Ne znam, jednostavno ne znam. Evo, nismo bili u ovakvoj situaciji, pa nikad ne stavljaš na papir i ne razmišljaš tako. Nego razmišljaš o finalnom proizvodu, a sad finalnog proizvoda nema. Ne znam, ne mogu nikakve prognoze donositi. Velika šteta, velika. Nekakvih 100.000 kuna sigurno, ako ne više.